Štampa ovog jutra listamo sa novinarkom Nedeljnika Vreme, Jovanom Gligorijević. Jovana, dobro jutro i hvala što govorite za Novi dan. Dobro jutro, Minja, hvala vama na pozivu. Krenut ćemo naslovne strane dnevnog lista Blic. Na naslovnoj strani za poslanike smena Radete nebitna tema. Smena potpredsednice Narodne skupštine Vjerice Radete zaboravljena tema. Jest, to je jedna od tema koje su bukvalno brzinom onih kometa koje prolete i sve gore prošla kroz javni politički život i vrlo brzo zaboravljena i nažalost samo je jedna u nizu. Znači u principu mi živimo u jednoj meteorskoj kiši afera koja se tom brzinom gasi. Da, ali kada je napisala tweet koju je kasnije obrisala, da ne citiramo sad ovde, zaista je taj tweet izazvao, da, skandalizovala se i šokirali su se i ljudi, i javnost, pa i političari. Međutim, čak ni formalan postupak za njenu smenu nije pokrenut. Ništa se nije dogodilo i odmah je bilo jasno iz ponašanja vladajuće većine da se ništa neće dogoditi i meni je iznenađujuće da se uopšte neko setio tek sada da tu temu vaskrsne i da se tek sad uopšte i oglase, jeli, da razmotre zahteve za njenu smenu koju su podneli neki narodni poslanici. Nije problem samo u tome što je Vjerica Radeta narodna poslanica, ona je potpredsednica Skupštine. Dakle, u slučaju da je predsednica Skupštine odsutna, Vjerica Radeta predsedava ne samo skupštinskim sednicama, nego po ustavu ove zemlje i neke druge nadležnosti mogu da pređu na nju upravo zbog funkcije koju obavlja i neko koji je u stanju da sebi dopusti da napiše, da pomisli tako nešto, mislim da ne bi trebalo da bude na toj funkciji, a osim toga mislim da je vladajuća većina propustila priliku da prosto pokaže i da uradi nešto dobro i za svoj imidž, a to je da oživi ono što se zove odgovornost za javno izgovorenu reč i uopšte ponašanje funkcionera u javnom prostoru. Ali kako izgledaju sada te javne osude kada se nakon toga ništa nije desilo? Dakle, pa, kažem, propuštena je prilika. Isto kao a zbog čega vladajuća većina ne želi da se bavi ovom temom? Zato što vladajuća većina ima svoj spisak tema i zato što predsjednica Skupštine Maja Gojković ima zvonce i kada ona pritisne zvonce, na to se glasa i to tako izgleda. Ali generalno mislim da zbog sad šta je čija agenda i šta su čiji razlozi zbog kojih se to ne radi, dakle, nije Vjerica Radeta jedino. Ja iskreno mislim da je recimo i opozicija, konkretno za Srbiju, propustio priliku da popravi značajno svoju sliku javnosti, recimo, isključivanjem Željka Veselinovića iz sindikata Sloga zbog Facebook posta o premijerke. Ali čuli smo tu obrazloženje gospodina Đilasa koje je rekao da oni nemaju tu opciju isključenja iz Saveza. Meni je to dosta, ja sam to videla naravno i meni je to vrlo zbunjujuće kako imate opciju uključenja, a nemate opciju isključenja. Dakle, to znači da može bilo ko da uđe sa bilo kakvom politikom, ideologijom i da vi ne znate šta ćete sa njim. Mislim, prosto ako se odluke donose konsenzusom, a znamo da se donose konsenzusom, onda lepo, jel, sednu svi ti rotirajući, predsjedavajući, ali mislim, počeli smo o Vjerici. Da, i često i kada se nešto izbegava, onda se kaže postoje bitnije teme, s obzirom da znamo i kako izgleda rad Narodne skupštine. Pa naravno, postoje bitnije teme, ali znate šta, kad se nakupi toliko stvari, dakle, kad se nakupe stvari koje, recimo, ne znam, poslanik Martinović izgovara u Skupštini, kad se nakupi to, znači, tvitovi Vjerice Radete, onaj predsjednik opštine Brus, koji je sam sebe odlikovao, čovek je, ne znam koliko žena ga optužuje za vrlo ozbiljne vidove seksualnog nasilja i uznemiravanja, onda stvarno, malo znate, dođe preko glave i, mislim, stvara se atmosfera u kojoj apsolutno sve može da prođe ili, recimo, ne znam, kad Lav Pajkić targetira Janka Baljka i tako dalje, u tom smislu ima sad javnih rasprava sloboda govora, jel, principi sloboda govora jesu na strani Lava Pajkića, ali kad je ugrožena bezbednost Janka Baljka, onda mislim da stvarno znamo gdje je granica slobode govora, tamo gdje ne ugrožava nikog drugog. Da, i sada poslanici, kad vidimo i kako se ponašaju, kako vode taj kulturni, politički dijalog, kako su zatrpani poslom i onda i preokupirani, onda nema vremena uopšte da se
posveti sednica i da se raspravlja o smeni Vjerice Radete, ali sa druge strane, kako je posledica po Narodnu skupštinu uopšte ima što se nije ni raspravio? Ili ima uopšte bilo kakve posledice? Pa po ovaj sastav nema, oni imaju tu većinu od 152 koja prosto može da izglasa da je danas nebo zeleno. Prosto tako funkcioniše, ali nije stvar u tome šta se događa sa Narodnom skupštinom i kakve su posledice po Narodnu skupštinu. Stvar je u tome kakve su posledice po pravnu državu, po poverenje građana u institucije, a te posledice su katastrofalne. Evo sledeći naslov, Vučićev plan za Kosovo nije prošao kod Putina, to je naslov dnevnog lista danas i toliko se govori o rešavanju problema Kosova, velikoj diplomatskoj aktivnosti. Šta je ono što mi u ovom trenutku znamo kada je reč o srpskoj poziciji, dakle sa koje nastupamo, naravno da niko neće otkriti sve karte u tom procesu pregovaranja, ali bi bilo logično da imamo možda malo više informacija kada se govori o rešavanju problema Kosova? Pa bilo bi logično da imamo bilo kakvu informaciju. Mi nemamo informacije. Mi imamo, recimo, ono što kaže Marko Đurić da smo pobedili, imamo ovo što kaže Vučić da smo izgubili. Imamo, evo, danas ukinuto ovo stanje povišene borbene gotovosti. Ja bih voljela da čestitam građanima mir koji je ponovo na stupio. Imamo njihove kvalifikacije i njihove impresije o tome šta se događa sa dijalogom. Vrlo je popularna ta već ofucana fraza zamrznuti konflikt, za koju ja iskreno ne znam šta znači, niti mislim da se odnosi uopšte na stanje kako postoji između srpskih i kosovskih vlasti. Ja bih ovo stanje nazvala večitim dijalogom. Dakle, ne zamrzni konflikt, nego večiti dijalog, i mislim da je to nešto što čemu teže u ovom trenutku i Vučić i Tači, i da jednom i drugom iz unutrašnjih političkih razloga opstanka na vlasti odgovara da večito pregovaraju, a da se ne dogovore. U krajnjoj liniji predsjednik Srbije je u onom istorijskom govoru u Kosovskoj Mitrovici, pored milion kontradiktornosti koje je izgovorio, i rekao da se nada da će neke buduće generacije postići kompromis sa Albancima. Ali kako to dotumačimo? Ono, ako je uslov svih uslova rešavanje problema Kosova, ukoliko želimo da postanemo punopravna članica Evropske unije, a sa druge strane govorite o večitom dijalogu. Da, pa prosto tumačimo tako da oni nemaju rešenje, ili ona rešenja koja imaju na raspolaganju im ne idu na ruku u smislu ostanka na vlasti. I onda imate jedno, to je potpuno prošlo nezapaženo i u ovim medijima koji su kritički nastrojeni prema vlasti, odnosno jel rade svoj posao, naš posao jeste da kritikujemo vlast. Ona je Vučićeva molba Evropskoj uniji da mu daju okvirno neki datum kad bi Srbija mogla da uđe u Evropsku uniju. To je nešto najbesmislenije što je mogao da izgovori, jer svi znamo kako izgleda procedura. Mi imamo otvorene pregovore, neka poglavlja imamo otvorena, neka su već i zatvorena. Dakle, kad zatvorimo 35 poglavlja, odlučivaće i Evropska unija i građani Srbije na referendumu o ulasku u Evropsku uniju. Nisu dali to u 2025. godinu. Dobro, ali znamo svi koliko je zategnuto kad se stvara o proširenju unutar same Evropske unije. Evo sad je Tereza May najavila da Brexit ulazi u najtežu fazu i tako dalje. Dakle, ali nema, prosto procedura se zna i nema ko, mislim, osim ako ne gleda u kristalnu kuglu ili ima neku drugu metodu predviđanja budućnosti, da vam da otprilike datum kad bismo mogli da uđemo. Ući ćemo kad zatvorimo poglavlja, odnosno kad zemlju dovedemo u takvo stanje da ona odgovara standardima za prijem u Evropsku uniju. Evo sad sledeći naslov, ako uđete na Kosovo, imat ćete rat sa NATO-om. Dakle, Kumanovski sporazum koji je potpisan 9. juna 1999. godine, posle čega sa teritorije Kosova... Usprotivljenje Srpske radikalne stranke, u kojoj je tada i bio Aleksandar Vučić, današnji predsjednik Srbije. Dobro, povukla se naša vojska, policija. Dakle, da li od tog trenutka svaki ulazak srpskih vojnih policijskih snaga na teritoriju Kosova je direktan sukob sa KFOR-om, odnosno mirovnom misijom koju predvodi NATO? Potpisivanjem tog Kumanovskog sporazuma. Tako je, da. E sada, ovo, kad vidite ovaj naslov, je li to nešto novo? Dakle, da li ovo što su novosti ovako stavile to na naslovnu stranu veliko iznenađenje, ili je to nešto što mi znamo već poslednjih 19 godina? To nešto mi znamo od juna 99. kada je potpisan Kumanovski sporazum. Ono što je meni ovde indikativno, to je da mi imamo, ranije smo to imali do sada isključivo u Informeru, to da jednom nedeljno preti neki rat s nekim
neke strane, a evo sada se i novosti Milorada Vučilića uključuju u te pretnje ratom, iako, mislim, znaju i novinari i novosti i njihov glavni odgovorni urednik šta piše u Kumanovskom sporazumu, a ovo prosto služi samo jednom stvaranju unutrašnje tenzije da bi se iznutra proizvodili u odsustvu pravih političkih procesa i političkih događaja ovakvi lažni događaj. Ali koliko ova nedavna dešavanja, mislim na prošli vikend na Gazivodama, su dovele do tenzija u odnosima Beograda i Prištine? To ne možemo da znamo ko što ništa ne znamo o onome što se događa na relaciji Vučić-Tači, odnosno pregovori, ali mene ništa od toga nije zanadilo, zato što se u potpunosti uklapa u onaj šablon proizvodnje krize i ja mogu i da vam prepričam kako taj šablon izgleda. Dakle, sretnu se Vučić i Tači u Briselu, pa prođe jedno 5-6 dana, onda dođe vikend i ne odmah prvi vikend, nego onaj naredni, mi imamo nekakvu lažnu krizu koja je ovog vikenda bila vožnja čamcem po jezeru Gazivode Hašima Tačija, koja je nama predstavljena kao zauzimanje jezera Gazivode. Dobro, a time se postiže šta? Unutrašnja proizvodnja lažnih kriza iz prostog razloga što su svi pravi politički procesi izumrli, što pregovori sa Evropskom unijom stoje i briselski pregovori očigledno stoje, tapkaju u mestu, a ne možete prosto da kažete pa mi sedimo, vrtimo palce i ne radimo ništa, nego ajmo da pravimo lažnu krizu i da predstavimo građanima kao da se nešto događa i da eto mi nešto se trudimo i radimo, hoćemo, a oni neki, sad oni možemo da, mislim, biramo, ja mislim da oni izlače iz šešira tog vikenda ko će biti ti oni koji nam eto ne daju, iako mi eto trudimo se, radimo i ginemo. Evo sledeća tema, krivična protiv Trifunovića. Volila bih sada to da mi prokomentarišete, dakle, u trenutka kada je Fondacija Podrži život prikupila novac za lečenje Dušana Todorovića, koji, nažalost, je preminuo u bolnici u Barceloni, tabloidi vode kampanju protiv ove fondacije, odnosno protiv glumca Sergeja Trifunovića. Piše se o nepravilnostima o radu njegove fondacije. Ako je to tačno, prvo, zar takve stvari ne bi trebalo da saopšti neka državna institucija? Tako je. Takve stvari apsolutno bi morala saopšti neka državna institucija. Drugo, mediji su dužni sve i da postoje indicije i da postoji istraga protiv Sergeja Trifunovića da poštuju pretpostavku nevinosti. Međutim, ovde se ne radi o tome da li je neki novac proneveren, uložen u, ne znam, neki, kako beš, usloveni investicioni fond, da li je Sergej Trifunović obrtao pare ili ne. Ovde se prosto radi o kriznom PR-u države koja nema, ne može ili neće da pošalje svu decu koje je potrebno lečenju u inostranstvu i fondacije koje u tome uspevaju. A čekajte, zašto mislite da neće da pošalje? Mislim da ne, mislim, rekla sam ne može ili neće, ne znam. Znamo za slučajeve da je, dakle, da je bilo dece koja su, da, dobila sredstva fonda, ali za klinike koje nisu referentne za lečenje njihovih bolesti, što meni liči prosto na namerno odvraćanje, namerno sprečavanje odlaska u inostranstvo, ali ajde, neću ja da budem ista kao ovi ljudi koji neodgovorno izveštavaju o tome, pa da neproverene tvrdnje iznosim, ali nije prvi put. Dakle, mi smo gledali hajku na Aleksandra Šapića. Ovo nije prvi put da gledamo hajku na Sergeja Trifunovića. Je li to put koji vidimo? Dakle, kampanje koje imaju tu strukturnu šemu. Dakle, kreće se iz tabloida, pa onda te navode koje tabloide... Kreće se sa Twittera od dežurnih apologeta svakog poteza vlasti. I ona poruka koju šalje... Pa onda imamo navode koje te tabloide komentariše visoki državni funkcionar. U ovom slučaju sada je komentarisao ministar zdravlja Zlatibor Lončar. Onda kreće neki formalni postupak ili neka prijava. Ministar Zlatibor, jeste. A pri tome je ministar Zlatibor Lončar sedeo evo ovdje gde ja sada sedim, kada je rekao čuvajte se SMS akcija, svašta će tu da ispliva. Čime je zapravo svakom ko je iole medijski pismen bilo jasno da će oni sada da krenu na fondacije koje prikupljaju sredstva za lečenje dece u inostranstvu. I ja sam iste te večeri za naredni broj vremena radila intervju sa Sergejem Trifunovićem u kom je on meni rekao, ja jedva čekam da mi pošalju
inspekciju da vidim šta će da nađu, jer je sve čisto. Neko ko obrće novac od fondacija, ne izgovara mrtav hladan, jedva čekam, slobodno neka dođu, mogu da nađu dve nakrivljene slike u kancelarijama fondacije, prosto nisu, jeli, u nivou zida. Ono što je opasna poruka koja se šalje, da sam mi rekla, kreće sa Twittera, pa onda analitičari, pa funkcioneri i ova šema koju ste opisali, to je, šalje se jedna potpuno, mislim, muka mi je zato što ću morati da izgovorim, zato što se i slučaj Dušana Todorovića završi ovako kako jeste. Dakle, poruka je bolje da to ide preko države koja ima konzilijum lekara koji će otprilike da proceni kome ima pomoć i kome nema, što je implicitno zapravo, evo, opet ste dali pare za dete kome nije bilo spasa, pa ste ih bacili, bolje da ste ih dali nekome kome je bilo spasa. Državni fond postoji, mi kao poreski obveznici svi izdvajamo u taj fond, a kad doniramo novac fondacijama, mi trošimo svoje pare kako mi hoćemo, pa čak i ako ih bacamo, naše je pravo da naše pare bacamo na šta hoćemo. Ja apsolutno želim svoje pare da bacim. Čekajte, čije pare? Nisu to njihove privatne pare? Tako je. Znači, ja svoje pare kad doniram fondacijama koje skupljaju novac, znači uopšte ne razmišljam o tome kakav će biti ishod, nego prosto da je reč o očajnim roditeljima koji hoće da pokušaju sve što mogu i kojima je to poslednja nada. Da li će to dete preživjeti ili neće, uopšte ne razmišljam. Naravno da želim da preživi, ali uopšte mi to nije. A da neko na taj način argumentuje o tome kako mi trošimo svoj novac, mislim da je stvarno, ali zaista monstruozno. Evo to sada, evo sada ovo sve što ste izgovorili, što je zaista onako vrlo tragično i potresno uopšte da se tako i misli. Je li sada Sergej Trifunović tema, je li to način da se pokrije da je Dušan Todorović ipak upravo to morao da ode na lečenju u inostranstvu novcem koje je prikupila fondacija, iako je to bio posao države da se time bavi? Ne, nama se sad šalje poruka. Nama se sad šalje poruka, sad isto stvarno odvratno mi je sve što uopšte. Nama se šalje poruka da Dušanu Todoroviću nije bilo spasa i da su građani džabe skupljali pare. Plus politički spin, dakle da je Sergej Trifunović prikupljenjem tog novca pokušao da naruši ugled države koja je, ne znam, 127 dece od kako postoji fond za lečenje. On ima jako dugačko ime taj fond, ali zovemo ga za lečenje u inostranstvu. Ove uspela je da pošalje i uspešno izleči. Šta je sa prezumcijom nevinosti? Odnosno da niko nije krivo da kaže suprotno. Ili ova prijava je na neki način orden tabloidu za istraživačku nevinost? Prezumcija nevinosti je u 2017. godini najčešće kršena tačka kodeksa novinara Srbije u medijima, a ja ću vas podsjetiti da svako malo prezumciju nevinosti krše od predsjednika države pa nadalje svi, počev od, mislim, to mi je najupečetljiviji primjer jer ga se najbolje sećam, kada je pronađen ubica male Tijane Jurić, kada je ministar policije Nebojša Stefanović rekao da mu je žao što u Srbiji ne postoji više smrtna kazna. I to je postao jedan manir da, mislim, mi ponekad novinari, jel, raznim studentima novinarstva, srednjoškolcima i tako dalje pričamo o medijskoj etici i na najveće iznenađenje naiđu kad čuju da je zabranjeno raditi ovakve stvari, kršiti prezumpcije nevinosti. Od celog ovog slučaja, recimo kad se ovaj postupak završi, šta će se pamtiti? Šta mislite? Govorim konkretno o Sergiju Trifunoviću i njegove fondacije. Mislim da će se, ja se iskreno nadam da će se pamtiti da je ta fondacija uspela petoro dece da pošalje na lečenje, da je uspela više puta da mobiliše građane, da je neko ko je želeo da ostane anoniman, pa nažalost nije ostao, donirao nedostajuću sumu i da ovo društvo kad je važno i kad je potrebno može da se organizuje i solidariše i ostaće zapamćeno, to se isto nadam, da kad zakažu institucije koje bi trebalo da budu na strani građana, onda se građani samo organizuju i to je ono što se zove solidarnost i to je jedino što je preostalo što može da nas spasi. Da, ali kada se na ovakav način postupa prema fondaciji, recimo, da li sve te akcije, napori svi tih ljudi, da li se to kontaminira? Dakle, da li se stvara utisak kod jednog dela javnosti, ne mora kod svih, dakle, da li u pitanju neke nelegalne radnje, da li će ljudi onda možda žele da uplate novac, ali kada pročitaju sve ovo u celom ovom ludilu, pokažu... Kontaminira se, odnosno pokušava se, ali s obzirom na to da svaki put
se iznova ljudi, kad je nešto tako, kad treba brzo da se prikupi novac, kad je jako hitno, ljudi opet ipak reaguju i mislim da zapravo ti pokušaji ipak ne narušavaju ozbiljno tu solidarnost koja postoji među građanima. Ja čak ne bih rekla ni da se radi o poverenju te fondacije. Ono naravno da postoji čim ljudi uplaćaju novac, ali mislim da prosto taj osjećaj ujedinjavanja oko jednog cilja i tog gesta dobročinstva prema nekome koga uopšte ne poznajete prosto je neka vrsta pročišćenja i katarze koja ljudima u današnje vreme je preko potrebna i da im je to pre svega motiv. Evo, skupili smo se zajedno i uradili nešto nasumično dobro za nekog koga ne zna. Evo, sledeći naslov, izašao je novi broj nedeljnika Vreme, naslovna strana, nemamo zašto da se izvinjavamo. Režimska revizija 5. oktobra, sutra, dakle, 18. godišnjica od 5. oktobra, dana kada je srušen sa vlasti Slobodan Milošević. Šta je ostalo od tog 5. oktobra? Da, ja sam autorka teksta, pa mogu da, šta je ostalo? Mislim, meni jeste sve vreme bio motiv u glavi dok sam to pisala pitanje šta je nama 5. oktobar. E sad, šta je ostalo od 5. oktobra? Odgovor ćemo naći kad odgovorimo na pitanje šta je 5. oktobar. Dakle, 5. oktobar je bio dan kada su građani izašli na ulice da odbrane rezultate jedne demokratske procedure koja se zove izbori, na kojima je Slobodan Milošević izgubio i nije hteo da prizna izborni poraz. 5. oktobar nije bila revolucija, 5. oktobar nije bio prevrat, 5. oktobar je bio protest, demonstracije za priznavanje rezultata. Jedan uspeli protest i dan jedne pobede. Pobede nad režimom Slobodana Miloševića, koji iako nije bio svih 10-11 godina, već koliko je 13 bio na vlasti, taj režim nije možda bio diktatorski sve vreme, ali u poslednjih nekoliko godina u svojoj poslednjoj terminalnoj fazi uz politička ubistva, otmice, zatvaranje redakcija, afere sa prisluškivanjima, hapšenja političkih protivnika itd. On je nesumnjivo bio diktatorski. Dakle, 5. oktobar je dan kada je u Srbiji srušena diktatura Slobodana Miloševića. I to je ono što je najbitnije. Dakle, ovi ljudi koji su izašli na ulice tog dana, znali su jako dobro ko dolazi posle Slobodana Miloševića na vlast. Ja sam u to ubeđena. Znali su da to neće biti idealno. I ja sam ubeđena da nisu izašli da bi ovi došli, nego da bi ono se sklonilo i otišlo. I zbog toga smo i odabrali ovaj naslov. Nemamo zašto da se izvinjavamo. 5. oktobar je jako važan datum u istoriji ove Srbije. Pa dobro, Srbija nema mnogo datuma u svojoj istoriji za tako značajan, koje je značajan za razvoj demokratije. Kada je već tako, zašto onda 24. septembar i 5. oktobar za ne bi trebalo da zauzimaju nekako posebno mesto u istoriji? Trebalo bi, ali upravo zato imamo i ovaj nadnaslov režimska revizija. Dakle, kako nama danas pokušava da se predstavi 5. oktobar? Prvo smo imali negde oko 2013. jednu tendenciju da to je konkretno Ivica Dačić koji je to vreme bio predsjednik vlade. On je govorio dosta zanimljivo, onako imao jednu tezu, imao neki autorski tekst u NIN-u povodom 10-godišnjice smrti Zorana Đinđića, gde je on otprilike rekao da bi svi ovi procesi koje smo tada imali, dakle, sporazum o pridruživanju, otvorene pregovore sa Evropskom unijom, da su to nekako rezultati nekakve istorijske nužnosti koji bi se dogodili sve i da Milošević tog 5. oktobra ostao na vlasti. Tako da je tada 5. oktobar bilo je pokušaj da se svede na tako neki incident, anomaliju, ali ništa se tu ne bi značajno promenilo. Mislim, operisati u tim pojmima šta bi bilo kad bi bilo nezahvalno i u književnosti, a pogotovo kad pričamo o onome što znamo kako je bilo. A onda kreće već od nekoliko godina kasnije, znači negde 2015. svođenje 5. oktobra na državni udar, na prevrat, da bismo ove godine imali to otvoreno, prvo za vreme protesta oko cene goriva i tako dalje. Ali ona sadašnja vlast, dakle, ne krije odnos kakav ima prema 5. oktobru. Ali me interesuje kako u ovom datumu se odnose ljudi koji su upravo zahvaljujući tome što se desilo tada došli na vlast. Tu mislim na sve te nekadašnje strane. Pa pola njih je sad na vlasti, ja zato i mislim da je revizija preko potrebna jednima i drugima. Ovima koji su 5. oktobra bili na ovoj drugoj strani. Ali mislim, predstavljeno strane su nastali iz demokratske stranke. E, pa oni imaju i to je ono, zato i jesam napisala, nemamo zašto da se izvinjavamo. Pod naletom ovog dominantnog narativa da je to bio prevrat, oni se sve nešto pravdaju i sve se nešto izvinjavaju. I meni je to potpuno nejasno i stvarno mislim da neko treba da ih posavetuje i da im kaže
ne, nemate zašto, ne, ako za nešto ne treba da se izvinjavate, to je 5. oktober, za sve ostalo posle toga imate i haha, zašto da se izvinjavate, ali za 5. oktober ne. Da, ali sigurno sam, evo, kako je to izgledalo pre 10 godina kada su u koaliciju pravila Demokratska stranka i SPS, pa kada je tada čuvena sednica sa glavnog odbora Demokratske stranke Boris Tadić koji objašnjava saradnju sa socijalistima, onda sam našla taj jedan citat njegov, obe stranke se suočavaju sa činjenicom da neki naši lideri nisu više među nama. Obe stranke imaju svoje iskušenje, imaju svoj bol, imaju svoju nesreću u sebi, ali imaju spremnost da pronađu pravo rešenje koje obezbeđuje sreću za razvoj čitavog društva. Ako je Tadić, dakle, 2008. godine govorio o dva bola, taj DS-ov bol za Đinđićem, SPS-ov za Miloševićem, ali treba onda da se uopšte čudimo to kako je odnos prema... Pa ne treba, ali ja ću samo podsjetiti da je 2008. godina politička situacija izgledala potpuno drugačije i da ja nisam od onih što nešto mnogo zameraju tu koaliciju sa SPS-om iz prostog razloga što politika je, mislim, ono jedna veština pregovora i tada je bilo bitno da se SPS prelomi na stranu Demokratske stranke da bi mogla se formira vladajuća većina, da ne bi u to vreme još uvek Srpska radikalna stranka došla na vlast, tako da, a mislim sad što je to uklopljeno, jel tako, u taj narativ od dva bola, mislim to je pre svega kič, a onda sve je ostalo, ali opet kažem, mislim, ja nisam od onih koji taj potez istorijskog pomirenja nešto mnogo zameraju jer je bio posledica, jel, iz ugla Borisa Tadića i Demokratske stranke nužnosti, ali dobro, mislim, ono ima i aktuelnih sadašnjih tema o kojima možemo da pričamo. Kaj da se dotaknemo 100 lidera? E, jeste, da. Pa ovako, to je Biznis Info Grupa i Nedeljnik Vreme, već treću godinu za redom organizuju forum 100 mladih lidera, koji počinje sutra u Novom Sadu, trajeće 3 dana. Ideja koja stoji iza čitavog projekta jeste da se okupe ljudi starosti do 35 godina koji rade u velikim, srednjim i malim kompanijama, ali prosto gaje to interesovanje za iskustvo u biznisu i razvoju biznisa i studenti završnih godina fakulteta koji su povezani sa ovom temom. Znači, tokom ta 3 dana biće mnogo zanimljivih panela, iskusnih predavača zapravo što iz sveta biznisa i sveta bankarstva, ljudi koji vode uspešne i mala preduzeća, ali i rade u velikim sistemima i stranim korporacijama. Imamo obavezu i dužnost da pomenem, naravno, sponzori, generalni sponzori Atlantic Grupa, ali tu su i Nis, Coca-Cola, Hellenic i Philip Morris. Ja sad izvinjam zbog ovoga, ali tući će me kad se vratim na posao, ako to ne kaže. Dakle, to je to. Otprilike ideja koja stoji iza čitavog foruma jeste umrežavanje mladih ljudi, uspostavljanje kontakata, skupljanje znanja iz biznisa i tako dalje. Jovana, hvala mnogo na gostovanju. Hvala vama. Štampu smo listali sa novinarkom Nedeljnika Vreme, Jovanom Gligorijević.